Predstavnicima lokalne samouprave, juče članovi Saveta mesne zajednice Ratina izneli su probleme ovog sela, od kanalizacije preko vodosnabdevanja, ulične rasvete, uništene putne infrastrukture i potrebe za izgradnjom novih ulica u Ratini. Dobili smo obećanja od naših rukovodećih kadrova da će po etapama, što se tiče vodosnabdevanja, što se tiče kanalizacije za 2023. godinu, mnoge stvari biti pokrenuti i urađeno. Posebno sam srećan što se tiče kanalizacije, da ćemo 65% kanalizacije rešiti u 2023. godini, pa to ljudi nema ni u Beogradu ako hoćemo realno. Pa, također sam srećan što se tiče vodosnabdevanja, 2,5 projekta smo, mi smo tražili 2 projekta, još pola projekta direktor vodovoda nam je izašao u susret, tako da građani, da obradujem građane Šumara, Sovljaka i jednog dela Ratine, od Sovljaka prema centru Ratine, gde će se izvršiti, gde će se uraditi projekti za vodosnabdevanje i gde će naredne godine kompletan, kad se uradi projekat, vodovod preći u vlasništvo grada Kraljeva. Što se tiče grobalja, tako Ratina ima 3 groblja. Razgovarali smo sa direktorom čistoće, on je saglasan da nam pomogne u vezi groblja i tu ćemo probleme rešiti. Također što se tiče nasipanja puteva, dobit ćemo oko 250 tona materijala da naspemo naše puteve, a što se tiče asfaltiranja puteva takođe, sada ćemo asfaltirati 3 puta negde kilometar i 100 metara, zatim naredne godine ide oko 800 metara, pa ćemo nastaviti dalje i mi završavamo. Zahvaljujem se gradskim mocima koji su nam izašli u susret i mislim za Ratinu, za narednu godinu da idu bolji dani. Građani Ratine sa pravom očekuju od lokalne samouprave da svoj deo posla odradi, ali direktori javnih preduzeća mole za strpljenje kako bi se ispoštovale sve zakonske procedure, jer je ovo samo jedan u nizu sastanaka koji slede u narednom periodu. Sastanak je bio izuzetno konstruktivan, kako čelnici lokalne samouprave na čelu sa načelnikom okruga, tako i direktori javnih preduzeća su bili prisutni. Mesna zajednica je jasno po imenice rekla svoje strateške ciljeve i ono što je neophodno da se uradi. Nešto je već, da kažem, pripremljeno kroz rebalans budžeta i kroz izmenu programa uređivanja građevinskog zemljišta. Ovde smo u skladu sa zahtevima već, da kažemo, planirali narednu 2023. i to je ono što ćemo mi uvrstiti kao javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta kroz naš program, naravno na osnovu budžeta grada Kraljeva i na osnovu zahteva samih meštana. Ovo su sve strateški, ovo su sve sistemski problemi koji se nisu rešavali godinama, ali da ne kažemo neće se godinama rešavati, ali zato će naredna 2023. biti udarnička što se tiče i rada i pripreme nama, bar što se tiče javnog preduzeća, priprema podloga koje će biti prosleđene vodovodu na dalje, da kažemo, preprojektovanje kako je direktor malo prikazao, što znači da je veliki posao pred nama, kako javno preduzeća za uređivanje građanskog zemljišta, tako i ostalih lokalnih preduzeća, kako bi se stvari sistemski rešili, jer Ratina je veliko područje, gusto naseljeno i infrastrukturno mora biti, da kažemo, razrešena, kako bi se i kasnije održavanje te infrastrukture moglo biti, da kažem, bolje i jednostavnije, kako bi svako preuzeo svoje obaveze. Molimo za strpljenje, grad i direkcija su tu takođe na raspolaganju, u onom smislu pred radnji, da kažem tako, koje se sve stoje u izradi ove geodetskih podloga na osnovu kojih ćemo mi uraditi preprojektovanje u narednih godinu i po dana i sa tako spremnim projektima moćemo da konkurišemo i ka Republici i ka lokalnom budžetu da bi ovaj deo grada konačno dobio sistemski rešeno i vodovodnu i kanalizacijonu mrežu. Kako se čulo na sastanku, nije se odustalo ni od ideje izgradnje zgrade vrtića, čim se reši problem prenosa vlasništva sa države na grad. Dece se više rađa u Ratini nego što umiru ljudi i to je za Ratinu. Ratina ima 5300 stanovnika, to je jedna velika mesna zajednica i ja sam ponosan što mogu našim sugrađanima da kažem da ćemo u 2023. godinu imamo dosta projekata, dosta ćemo da radimo i Ratina će se preporoditi u 2023. godinu i želim Ratinčanima da čestitam jer smo uspeli da animiramo na ceo rukovodeći kadar grada Kraljeva da dođe, da sagleda naše probleme i da reši naše probleme.